I ovo je Božićna škola sporta. U istom terminu, na jednom mestu, u hali K, tri različita programa, tri različita sporta. Atletika, karate i ritmička gimnastika. Tako je, meni je baš drago što imamo ovu jedinstvenu manifestaciju za celu Srbiju, mogu da kažem, ne samo za naš grad. Sva deca u Pirotu imaju tu priliku da dođu i da osete te čari sporta. Potpuno besplatno. Tako, imamo 20 novih članova i nadam se da će nastaviti da treniraju, s obzirom da imamo i tu saradnju sa Institutom za ženski sport i da su treninzi kod nas preko cijele godine besplatni. A evo sad radimo 18. godina za redom i Božiću školu. Vidite i sami, kao svake godine, izuzetna posjećenost u svim klubovima. Kako napreduje i sama Božića škola 18. godina, mi smo napredovali, sad smo objedinili karate i atletiku. Radimo zajedno zagrevanje, radimo zajedno koordinaciju, eksplozivnost, brzinu i posle svako svojih sportovima uradimo tehniku, nešto specifične, neke vežbice koje nama trebaju za sport. Tu su i devojčice, stalne članice, takmičarke, one su moja desna ruka, da kažemo. Radimo sa devojčicama, sa rekvizitima, kao što su, imate priliku da vidite obruč, vijača, traka, čunjevi, lopta. Tako da uče neke nove i elemente koji su njima zanimljivi, koje nemaju priliku da viđaju svakog dana. Deca pametno koriste mogućnost da odaberu više programa i da se oprobaju u svim sportovima koji ih zanimaju. Pa baš mi je lepo i radimo puno zanimljivih stvari. Se bavila nekim sportom ili su ovo prvi pokušaj? Pa ne, bavila sam se i plesom i gimnastikom, sad se bavim folklorom i htjela sam da probam atletiku. Lepo je, iskreno, a teško je što i treba, pa da, lako je. Karate, borilačka vešina, dobro dođe i za samoodbranu? Pa da, da. Koristi se karate da braniš druge i sebe. Ja mislim da ću da nastavim da treniram karate, isto i futbol da ću da treniram. A ova Božićna škola, mnogo sportova, jesi pokušavao još nešto? Da, i judo. Ja se zovem Jelica, imam 7 godina, odabrao sam karate zato što sam trenirala u Smederevskoj Palanci, pa sam prestala i onda sam sad počela. Je li interesantan sport? Jeste. A su teški ovi treneri? Pa nisu, meni nisu baš teški. Ja se zovem Mila, ja imam 3 godine. I šta treniraš ovde? Treniram karate. Pa je li težak taj sport? Ne. Pa ko ti je trener? Mama. Mama, ili stroga mama? Da. Ja imam 4,5 godine. Kako i zovem se Iskra. Iskra, su teški ovi treninzi? Ne. A kako se tebi sviđa u Božićnoj školi? Lepo. Zovem se Anastasija i odabrala sam ritmičku gimnastiku da bi naučila razne nove stvari i da bi podržala zdravlje. Istrenirala neki sport do sada? Pa košarku i balet. A želiš da naučiš nešto novo? Pa da. Ritmičke gimnastike? Pa meni je super, trener je dobar i ponekad naučimo nešto novo, a i bude zabavno. Kaže, ovo prelep sport za devojčice, s tebi sviđa? Da. Naravno, klubovima se nadaju da će od ovih mališana regrutovati i nove članove za svoje klubove koji će nastaviti da treniraju tokom čitave godine. Božićna škola sporta je otvorena prošlog petka, već sada može da se kaže da je opravdala sva očekivanja i epitet jedna od najboljih manifestacija u gradu.